Veoma je bitno da se deca tokom razvoja bave bilo kojom sportskom aktivnošću. Na taj način razvijaju svoje motoričke sposobnosti, mišiće, kosti, ali i svest o društvenom životu. Zato postoje dečije školice sporta u kojima edukovani treneri prate razvoj deteta. Osnovne oblici kreta njihove motoričke sposobnosti se baš razvijaju, da kažemo, njihov fiziološki razvoj od druge do pete godine je najbrži, znači najburniji, i mi sad samo potpomažemo taj razvoj, tako da je napredak izuzetan i jako veliki. Već u prvih mjesec dana može se primetiti kako dete koje je bilo jako trapovo sa raširim nogama u početku dok hoda, kao pačići hoda, tako zvani u tom najmlađem uzrastu, kako se jasno popravio, kako kada mnogo brže se zaustavlja, kreće ponovo, menja pravac kretanja. Šareni poligon napravljen tako da dete mora da skoči, puzi, prevrće se i kotrlja. Privlači mališane da se bave sportom. Tokom treninga imaju i poligon koji je pogodan za pravilno razvijanje stopala i ispravljanje mogućih deformiteta. Sve što raste, htelo bi da raste. Ispravljanje deformiteta i, da kažem, ajde, pravilno držanje, koje je uvod u nastanak deformiteta. Pravilno držanje možemo da popravimo znatno i to su te vežbe. Ako postavimo poligon i koncipiramo tako da zadaci utiču na recimo, da aktiviraju najviše muskulaturu leđa, onda ćemo u svakom slučaju poboljšati njihov posturalni status. U tom slučaju ispravit ćemo ojačati leđne mišiće koje će ispraviti kičmu ili bar pojačati, očuvati njen pravilan položaj. Trener je detetu tokom razvoja veoma bitna figura. On vremenom postaje njegov idol i zato je bitno da bude osoba za primer u svakom smislu. A zašto ti voliš svog trenera? Zato što je dobar. I zašto još? Zato što je lepo. Zato što on nam sve posavetuje šta treba da radimo. I ako si dobio sve, možeš da dobiješ. Zato što je Saša. Zato što je malo blesav. Zato što ga volim. Sport je bitan i kod deteta sa posebnim potrebama. Tokom individualnih treninga takvi mališani kroz sport i igru mogu da isprave neke deformitete i napreduju. Vidi se neki napredak posle mjesec dana, nekad posle tri mjeseca jako brz, da kažem, skokovit napredak, a onda dolazi do patoa, izvesnog, da kažem, zastoja u napretku, ali se i to da prebroditi, jednostavno pomažem, jako je bitno. Pre svega i socijalizacija, pogotovo sa takvom, recimo, iako radimo u individualnom obliku, bitno da se naviknu na trenera, to osobi s kojom radi, pa polako i hodim u neki grupni oblik rada gde su manje grupe u pitanju, što je opet jako bitno. Mališani su tokom treninga naučili i zašto je sport dobar. Mislim da je dobar, da u njegu dobi snagu. Da mišiće, zato što je zdrav. Zato što uvek nešto treniram i to ćemo uvek u neki krug. Zato što mi on pokazuje i što se skidamo. Što si? Isto skidamo patike. Sport nije važan samo za decu, već za svaku odraslu osobu. Ne dozvolite da vaši izgovori budu bitniji od vašeg zdravlja. And your shoes are looking...